Kako je na današnjoj konferenciji za novinar istako dr. Žarko Todorović, aktualna lokalna vlast između ostalo kriva i za drastično smanjenje broja stanovnika u Pirotu i okolini. Prema njegovim navodima po poslednjem popisu, u Pirotu je oko 14.000 stanovnika manje u odnosu na popis od pred 20 godina. Odgovor koji smo dobili su bila dva nova predizborna obećanja kojima je Vasić pokušao da spinuje i zataška svoju odgovornost. Prvo običanje Vlada Navasića je bilo vraćanje vojske u pirotsku kasarnu. Bez mnogo uloženja u detalje, svima je jasno da je to nemoguća misija bez uvođenja služenja redovnog vojnog roka, što zaista nije u nadležnosti Lokalne samouprave, već države Srbije. Drugo običanje Vlada Navasića je bilo otvaranje fakulteta organizacijonih nauka u pirotu. Mi smo, nažalost, svedoci da je ovo samo predizborna igrarija u kojoj su, nažalost, uvučene Akademska zajednica i Fakultet organizacijonih nauka iz Beograda. Todorović je još detalja. Privremeni organ grada Pirota je na svojoj sednici 20.11.2023. godine doneo rešenje o korišćenju nenamenskih transfera od Republike Srbije u korist gradova. Jedna od stavki u ovom rešenju, koje možete videti kasnije, je dodeljivanje 2,5 miliona dinara za izradu studije opravdanosti osnivanja fakulteta u Pirotu. Dakle, iz ovoga je jasno da je tek potrebno uraditi ovakvu studiju, a nakon toga donositi bilo kakve odluke ili davati običajnje. Odbornički kandidat Čedica Đunić govori o planu za privredu liste Pirot protiv nasilja. Naš predlog je uvođenje par novih industrijskih radnih zona, funkcionalnih, kompletno infrastrukturno i komunalno opremljenih to podrazumeva izgradnju gasovodne konekcije, izgradnju fekalne i kišne kanalizacije, obezbedjivanje javne rasvete i svih pratećih priključaka. Lokacijski bilo bi idealno da to bude smešteno u atarima sela Poljska Ržana i Vojnegovac obostranu uz prugu, magistralni autoput i liniju gasovoda. Ove dve lokacije koje bi bile svojevrstni pandan postojećoj slobodnoj zoni. Potencijalni investitori bili bi oslobodjeni naknade za korišćenje gradskog građevinskog zemljišta u visine od 90 Jedan od predloga je osnivanje regionalne agencije za ruralni razvoj, ali će o tome govoriti na nekoj od narednih konferencija za novinare. Đunić je izno i niz kritika na račun inspekcije rada. Kako je naglasio, neko će morati da snosi odgovornost kada dođu na vlast pokušat ću da vam dam jedan primer. Ako ste svesni da je recimo neko iz inspekcije rada poslodavcu dao ponudu da mu gleda kroz prste, da ne vidi neprijavljene radnike, da ne vidi zloupotrebe, a vi imate neke dokaze o tome, ja vas molim da nam se obratite jer mi ćemo nakon smene vlasti svakako detaljno proveriti rad tog inspektorata. Na kraju današnjeg obraćanja Čedica Đunić je istako da će na ovim izborima odlučivati glasove onih koji do sada nisu izlazili na izbore. Đunić je zato pozvao sve sugrađene su da izađu na izbore 17. decembra i podrže lokalnu listu pod rednim brojem 3 i republičku listu pod rednim brojem 7.